Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 968. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Šta je jednu beogradsku porodicu odvelo na obronke rajca? Očekuju li domaći pčelari medenu sezonu? Kako je jedan kaštal postao turistički biser Deliblatske peščare? Zbog čega su angus goveda sve popularnije u Srbiji? Sponzor vesti Galenika fitofarmacija. 1. jula otvara se javni poziv iz IPARD programa namenjen onima koji se bave ili nameravaju da se bave seoskim turizmom. Iz EU budžeta, a delom i iz nacionalne kase za izgradnju ili rekonstrukciju objekata za smeštaj i ugostiteljstvo ili pak njihovo opremanje, izdvojena je ozbiljna suma, čak 2,3 milijarde dinara. Konkurs će biti otvoren 3 meseca. Najveći iznos IPARD podrške po korisniku je 300.000 evra, a povraćaj koji se za investiciju može dobiti je do 65%. Ovo je prvi put da se za ulaganje u seoski turizam može dobiti bespovratna pomoć iz EU predpristupnog fonda za poljoprivredu i ruralni razvoj, a sudeći po interesovanju pojedinih investitora, prijava na javni poziv biće dosta. Uprava za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede objavila je konkurse za dodelu bespovratnih sredstava za navodnjavanje i bušenje bunara, po kojima je moguće dobiti podsticaj do 80%. I jedan i drugi konkurs biće otvoren do 6. jula. Kada je o nabavci nove opreme za navodnjavanje reč, obezbeđeno je 46,5 miliona dinara, a povraćaj je do 60%, bez uračunatog poreza na dodatu vrednost. Maksimalni iznos sredstava koji može biti odobren po podnetoj prijavi iznosi 3 miliona dinara. U Srbiji se ove godine očekuje rod žita od oko 2,3 miliona tona, što je više nego dovoljno za domaće potrebe. Prema kalkulaciji Zadružnog saveza Vojvodine, proizvođačka cena kilograma pšenice uz prinos od 4,5 tona po hektaru je 21,06 dinara, a kada se doda još 10% akontacije na to, onda je cena 23,17 dinara, koliko bi proizvođači trebali da dobiju po jednom kilogramu. Inače, zbog čestih kiša, ove godine će žetva hlebnog žita kasniti. U prethodnoj epizodi Farme bili ste u prilici da vidite svečano otvaranje pogona za prikupljanje i plasman meda u Rači. Tom prilikom razgovarali smo i sa okupljenim pčelarima na temu čemu se oni nadaju ove sezone. Šta su nam rekli saznaćete u prilogu sa kojim započinjemo ovo nedeljno druženje. Opšte je poznata činjenica da je poljoprivreda biznis pod otvorenim nebom. Koliko god truda proizvođači uložili, vremenski uslovi imaju završnu reč kada je u pitanju uspeh na kraju sezone. Kada smo pre par meseci pričali sa pčelarima, osjećao se skriveni optimizam u njihovim rečima. Zima je bila blaga, početkom marta su temperature počele da skaču, a dugoročna prognoza nije nagoveštavala da će biti bilo kakvih smetnji, da prve paše ne prođu baš onako kako su i pčelari očekivali. Međutim, bukvalno loše vremenske prilike su uticale da se smanje prinosi meda kako na bagremovoj paši, odnosno i prethodnoj paši na uljanoj repici gde ne je bilo meda, bagremova paša je protekla sa dosta loše, odnosno vrcene su male količine meda, nije to ono što smo mi očekivali. Lipa još nije zamedila na Fruškoj gori, neznatni su prinosi, jako su mali prinosi, jako je to početak medenja lipe. Tako da je dosta loše, za početak ove godine dosta je loše. Vidjet ćemo kako će proći medna paša na lipi i nadamo se da će dok suncokret procveta poboljšati se vremenski uslovi, prestati kiša da pada, podići se noćne temperature kao i dnevne, ali da neće biti dnevna temperatura jako visoka, odnosno da neće biti vreli dani, jer tada suncokret prestaje da medi. Vršćani nisu mnogo bolje prošli od svojih kolega, a sama pozicija te poznata činjenica da je ovo jedan od najvetrovitijih gradova u našoj zemlji također su uticali na nezadovoljstvo proizvođača meda. Mi smo se zaista nadali da će ovo biti medena godina i tako svi znaci su ukazivali na to. Međutim, za vreme bagrema, bagrem je procvetao perfektno, krenuo je prvi unos i onda je krenuo da duva severac.
vetar, krenule su malo nepoljni vremenski uslovi za nas pčelare. Tako da je bilo mnogo bolje nego prošle godine, s obzirom da prošle godine je bilo ništa. Bagrem ovog meda, mi smo u vrstu imali prosek tu oko od recimo 5, pa kako ko, ja sam imao konkretno 5 kg svega, ali moje kolege su imali po 10, 9, 7, 8, zavisi kako ko. I očekivali smo da će biti mnogo bolje, međutim, bilo je kako je bilo. Sad onda su krenule kiše. Mada smo mi u principu zadovoljni jer smo napravili dosta i novih pčelinjih društava. Pčele su krenule malo i u rojevi nagon. To smo iskoristili kad nije bilo već dovoljno bagrema, ovaj pač, napravili smo nova društva. Tako da smo nešto ipak povoljno uradili za nas. Pčelari su počeli kampanju Da li želite da preživite, o čemu smo već pričali u našoj emisiji, a sve sa ciljem da skrenu pažnju poljoprivrednicima, a posebno ratarima, da svojom neodgovornošću ugrožavaju pčele, ne shvatajući da su upravo one njihovi najveći saveznici u borbi za što više prinose. Neodgovornost se ogleda u tome da ratari tretiraju svoje parcele po najvećem suncu, kada su pčele najaktivnije, i zato nije iznenađenje što je na severu naše zemlje najviše slučajeva velikog pomora pčela. Sve te proizvodnje zavise jedna od druge. Da njihova proizvodnja zavisi od nas, da naša proizvodnja zavisi od njih. Jer ako nema pčela, neće biti oprašivanja useva. Znamo da oprašivanje poljoprivrednih kultura povećava prinose. Čak neki kažu i do 75%, ali neki i malo manje, pa je opet to veliki prinos. Sa druge strane, korišćenjem nekih zaštitnih sredstava koje im koriste u ratarstvu, herbicida, pesticida, utiču na našu proizvodnju, odnosno dolazi do trovanja pčela, gde mi ostajemo bez pčela, njima se smanjuje tako prinos. Mislim da smo napredovali, međutim imam opet pojedinačnih slučajeva gde dolazi do trovanja na određenim prostorima, gde ljudi jednostavno ne vode računa. Nehat je u pitanju i neznanje. Ipak nijedan pčelar nije mogao da sakrije zadovoljstvo nedavnim dešavanjima u Rači, gde je otvoren pogon za prikupljanje i plasman meda, a koji je u vlasništvu SPOS-a ili ti svih njenih članova. Jeste, ovo je istorijski moment za pčelare Srbije, a možda i šire. Mogli bi i ostali da se uključe. Radi se o pogonu koji su pčelari malte ne izgradili, dobro, uz pomoć države, uz pomoć vlade, ali bitno je da je to jedno udruženje uspelo da uradi. Jedno udruženje koje okuplja pčelare, da imamo mi ozbiljnu aktivnost, ozbiljan rad, ozbiljan proizvod, gde mi sa našim proizvodom znamo koliki je izvoz meda u inostranstvo, gde se ostvaruju prinosi od, zavisno od godine, ali od 8 do skoro 12 miliona dolara. Tako da to nije zanimarljivo kad je naša država u pitanju. Mi smo uspeli da izradimo jedan pogon za prikupljanje i plasman meda i nadamo se da će taj pogon da zaživi u pravom onom smislu kako smo mi to zamislili i da će tako radi. Doduše, to ne zavisi samo od ljudi koji će biti zaposleni tu, to zavisi od svih nas, odnosno od svih pčelara u Srbiji, koliko ćemo ozbiljno da shvatimo značaj ovoga pogona. Znači, to je naš pogon koji će da prodaje naš med bez ikakvih posrednika i, da ne kažem sada, njihove zarade između cene otkupa od nas i one cene koju će oni da ostvare na nekom tržištu. Pa ja verujem da će biti veoma značajan za nas pčelare, ne samo u smislu da dobijemo neku mnogo višu cenu. Svesni smo mi da svi kupci meda i nakupci, prekupci, nije bitno kako da ih nazovem, distributeri meda, da i oni moraju da imaju ljudi neku zaradu, ne mogu oni da rade za badava, ali dešava se mnogo da oni imaju duplo veću zaradu nego mi pčelari koji proizvodimo taj med. I zbog toga se svi iskreno nadamo da će ovo da doprinese da dobijemo neku realnu cenu koju naš proizvod i zaslužuje. A sve što pčelari treba da urade ne bi li plasirali med preko ovog pogona je da naprave ozbiljan i kvalitetan proizvod. Da se pridržavaju pčelarske prakse i svih onih delova te prakse, odnosno koje utiču na proizvodnju, odnosno na kvalitet meda. Znači, kad je u pitanju pčelar i ono što pčelar radi, pčele su tu da sve ostalo odrade mesto nas. I da imamo, naravno, i prostoriju adekvatnu u kojoj se vrši vrcanje i skladištenje meda. Naravno da imamo i odgovarajuću ambalažu. Ali ja mislim da neće biti nekih problema što se tiče kvaliteta. Naš med je izuzetno kvalitetan.
Na kraju krajeva ovdje će biti laboratorija koja će ustanoviti i ne daj Bože da se nekom pokaže da nešto nije u redu, taj više med nikad neće moći da isporuči ovom pogonu, što je i normalno. U svakom slučaju ima i pozitivnih, ali i negativnih aspekata do sadašnje pčelarske sezone. Ipak sve se lakše pregura kada u košnicama ima nešto da se izvrca. Zato pčelari imaju samo jednu želju do kraja sezone, neka bude sunce. Početak svake povrtarske sezone na otvorenom je drugačiji. Diktiraju ga vremenske prilike, pa jedne godine kasni rasađivanje zbog hladnog početka maja, druge pak zbog kiše i blata u polju, posao se odloži za više dana, nekada nedelju ili dve. Ove godine desilo se sve pomenuto, pa je briga za useve koji su rasađeni s mukom u nekim pauzama stalnih padavina morala da bude vrhunska da bi nežne biljke zdrave dočekale prve tople i sunčane dane. Svaka godina je za sebe i neka pravila i pouke teško je izvući. Čak i najiskusniji povrtari prave strategije na dnevnom nivou prema vremenskim prilikama. Ostalo im je samo da se šale i tako olakšaju muku koja ih je snašla. Svake godine pričamo da je ta godina teška i sljedeća bude sve teže teža. Ajde kažemo sada da je ova godina dobra, da bi sljedeća godina bila nešto bolja. Teška godina u svakom slučaju, krenulo je sa lošim micanjem rasada zbog hladnog vremena, to je zbog snega koji je pao u periodu klijanja paprike, pa onda imali smo jedan period visokih temperatura gdje nije odgovaralo ponovo rasadu. Bilo je tu dosta problema, svi se žale za nedostatak sadnog materijala, to je za rasada. Krenulo je neko rasađivanje, ušli smo u taj kišni period, krali smo svaki dan da iskoristimo priliku da posadimo nešto. Kiša nas je terala sa njiva, sa parcela. Na neki način uspeli smo, ali evo koliko je prošlo od 20. do sada, skoro mjesec dana trebalo to rasađivanje, tako da i paprika što se vidi nije sva ista. Ima od paprike koja je počela da radi do paprike koja tek sada se prima. Kažem, izuzetno je loša godina za nas, vidjet ćemo. Za sada nema nekih značajnih bolesti, iako smo radili po preporukama zaštitu i mislim da smo uspjeli da zaštitimo do sada. U narednom periodu vidjet ćemo šta će biti, bit će velika borba, ali nadam se da ćemo uspjeti da se izborimo sa ovakvom godinom. Kada su uspjeli da proizvedu rasad, problem je, kao što smo čuli, bio ukrasti vreme od kiše da se rasad iznese u polje, a onda je nastala borba da se bukvalno svakih nekoliko dana ugrabi sušni period dana kako bi se obavilo prskanje i biljke zaštitile od bakterioza. Međutim, svaka nova kiša spirala je zaštitu i zahtevala novi tretman i nove troškove. Nije to paprika kao što treba da bude u ovom periodu, ali barem je trenutno zdrava, nema ti značajnih bolesti, znači uspeli smo da sprečimo širenje i bolest koja je bukvalno bakteriozu, bakteriološku plemenjaču koja jeste glavni uzročnik i uspeli smo da rešimo insekte da ne bi došlo do širenja raznih virusa, raznih bolesti itd. Konačno stigli su u prvi lepi dan i bez kiše i sada je neophodno odraditi sve, uključujući i zaštitu i adekvatnu prihranu kako bi se biljke oporavile i nastavile razvoj. Sa povećavanjem temperature i onoga što paprici odgovara, jer paprika je mediteranska biljka koja traži sunce i normalnu količinu vode, ali bez sunca ništa. Evo i zadnjih par dana, iako je bilo kiše sa povećavanjem temperature, ona je promijenila svoj izgled i krenula koliko toliko da se razvija. Tako da i u tom periodu očekujemo brži razvoj i verovatno skraćenje fenofaza paprike, pošto ona vremenski mora da prođe svoje fenofaze, ali će biti kraće. E sad, na nama je da u saradnji sa stručnjacima odradimo taj period, jer samim povećanjem temperature bit će povećanje bolesti. Da u tom trenutku odradimo ono što treba i da sprečimo širenje i normalno da imamo zdrav i lep plod. Međutim, sve pomenuto iziskuje velike troškove, pa treba prebroditi ovaj period gde se troši, a ne prihoduje. Ulaganje u budućnost u ovom slučaju su neizvesna, jer niko sa sigurnošću ne može da kaže kakva cena paprike će biti u avgustu, septembru i oktobru i da li će se vratiti sve ono što je uloženo. Pare nisu problem, para nema. Snalazimo se na razne načine koje mi i ja sam ne znam kako finansiramo proizvodnju.
Ne očekujemo neko povećanje, niti mi želimo neko povećanje cene, želimo neku realnu cenu koja pokriva naše troškove i da imamo neku normalnu zaradu. Jer maksimalno povećanje cene sprečava kupovinu ljudi, tako da nećemo dobiti ništa. Svi znamo situaciju finansijsku ljudi u Srbiji. Možemo da dignemo cenu do maksimuma, neće imati ko da kupi. Tako da očekujemo istu prošlogodišnju cenu da bi mogli da pokrijemo naše troškove i da imamo i mi za neki normalan život, da i mi školimo studenta, da i školimo đaka, da imamo barem koliko toliko letovanja. U zimovanju za nas nema, ali eto, kažem, barem deci da omogućimo te neki normalan život. Realno bi bilo očekivati da se ponovi prošla godina kada se dominantna cena na veliko kretala oko 60 dinara, a to znači da bi na pijaci bila oko 80, dok bi kvalitetna ajvaruša dostizala 100 dinara. Ako bi to bio prosek sezone, uz naravno dobar i kvalitetan rod, možda bi i bilo neke vajde od ove godine. Narednom reportažom vodimo vas u okolinu Ljiga, u kraju u kome je jedna porodica pronašla potreban mir i lek za dušu, ali i novi izvor zarade. Kako je kraljica voća postala kraljica njihove nove poslovne priče, otkrivamo vam u narednim minutima. Da život piše romane nije samo puka izreka, uverila se pre nekoliko godina porodica Kokanović iz Beograda. Kad sudbina umeša prste i počne da kroji životnu priču, jedino što može da se uradi je da se sled stvari i događaja prati. Baš to su i naši današnji domaćini učinili. Želja da se pronađe oaza mira i izvor zdrave hrane, udružena sa bezbrižnim pecaroškim danom sa kumom i pregledom oglasa za prodaju placeva, iznedrili su nešto sasvim neočekivano. Novu životnu, ali i poslovnu avanturu za ovu petočlanu porodicu. Od Borče preko Kosmaja put ih je doveo upravo ovde, na obronke planine Rajac, na 490 metara nadmorske visine u pitomo selo Slavkovo. Mi smo razmišljali o tome da li ima vode pod jedan, da li ima struje, da li ima sve te neke osnovne stvari koje su potrebne čoveku za život. Mi ništa to nismo znali, da li to ovde ima ili nema ili bilo šta tog tipa. Druga stvar, nismo znali kakve su komšije, to je isto jako, jako bitna stavka u razmišljenju kada se kreće u tako nešto veliko. U svakom slučaju mi smo otišli pravo u centar, kupili smo imanje pre 4 godine i eto, to se desilo u avgustu smo mi kupili i u oktobru smo odlučili da zasadimo maline. A zbog čega su se Kokanovići, novopečeni poljoprivrednici, odlučili baš za kraljicu voća? S obzirom da je moj otac rodom iz Ivanjice, a taj kraj je jako poznat po malinama, ja mislim da je njemu negde podsvesno stajalo da su maline nešto čime treba da se bavi. I odlučili smo se jedan dan da dođemo ovde svi zajedno porodično, plus prijatelji, plus familija, plus kumovi, plus svi zajedno. I ceo ovaj zasad smo odradili za jedan jako veseo dan gde smo se, jer mislim da je jako bitno da sve što se radi, radi se sa pozitivnom energijom i da onda nema greške, da će sve doći na svoje. I tako je i bilo. Posađeno je 40 ari crvenog zlata. Pozitivna energija, dosta sreće kada je u pitanju proizvodnja i spremnost meštana da priskoče u pomoć uvek kada treba, omogućili su da se ova porodična priča ubrzano razvija. Međutim, kada su maline počele da kite zasad, naši domaćini uvideli su da će u hodu ipak morati da koriguju prvobitne planove. Svedoci smo toga da cena jako varira, jako je niska. I s obzirom da smo se mi odlučili da malinu tretiramo samo organskim preparatima i nečem što je najbolje trenutno dostupno u Srbiji za proizvodnju, nama se jednostavno to nikako nije uklapalo u računicu i odlučili smo se da napravimo završni proizvod, odnosno prve godine smo krenuli sa namazom od maline, tj. Mi smo pravili džem. I ne znajući uopšte da u stvari postoji namaz i ekstra džem i cela ta specifikacija tih proizvoda, mi smo napravili nešto, to smo odneli na analizu da mi vidimo kako se to kotira i ispalo nam je da je to voćni namaz od maline.
I sad mi smo bili u čudu kao šta je voćni namaz, šta smo pogrešno uradili. Međutim, narednim istraživanjem i svega saznali smo da je to u stvari dobro i da je to neki put kojim smo mi i hteli da idemo kada smo počinjali. Znači da to bude nešto jako zdravo i zato smo sledeće godine već unapredili ceo brend. Stvorili smo naš brend Plodovi mog imanja zajedno sa etiketom, ambalažom, dizajnom. Jako smo se, da kažem, ozbiljnije posvetili celoj priči. I eto, prosto smo išli u tom pravcu da približimo ljudima prirodu. Brend Plodovi mog imanja ubrzo je postao bogatiji. Namazu se pridružuje sok od 100% maline, a nakon toga i od kupine koja stiže iz komšijskog zasada. A da se ništa ne prepušta slučaju, jasno je, jer su ispoštovani svi standardi za proizvodnju zdravstveno bezbedne hrane. Tata i ja smo iz ugostiteljstva i mi smo bili upućeni u to šta je HACCP i šta zapravo podrazumeva imati HACCP. Mi smo to uveli zbog svoje neke sigurnosti, a i zbog sigurnosti naših kupaca, da budu uvereni da se sve radi po maksimalnim standardima i da eto, ne moraju da brinu. Sa ovakvim proizvodima jasno je da Kokanovići problema sa plasmanom nemaju. Sve brojnija grupa potrošača koja traga za zdravom hranom, koja vraća u detinjstvo, njihova su ciljna grupa. Zato posle samo par godina u ovom poslu, naši domaćini tvrde da su na pravom putu i usuđuju se da kuju još ambicioznije planove. Smatramo da smo doneli jako dobru odluku i kako vreme prolazi, ja smatram da nikako nismo pogrešili, nego smo iz godine u godinu samo nam se poboljšao sve i moja slika o svemu ovome postaje jako čistija, tako da sam ja odlučio da neke svoje financije uložim opet ovde i ovde sam u stvari odlučio za 2,5 meseca karantina da je zapravo meni ovde mesto i da hoću da se pokažem na ovaj način. Jer mi je, nije mi neki životni cilj da ja izgradim svoju karijeru kao radeći za nekoga, više sam za opciju da imam nešto svoje ili naše i da na tome radim što više mogu i da dam sve od sebe. Da znam zašto radim, tako da i ja sam se nekako preselio ovde i mislima i svim svojim snagama, tako da mislim da za par godina ćemo dogurati daleko. Mi smo sigurni da će tako biti, jer ideja, složnosti i volje Kokanovićima ne manjka. Zato sa nestrpljenjem očekujemo i druge plodove sa njihovog imanja. A s obzirom da je sada u toku berba malina, budite i vi njihovi gosti i uverite se u kvalitet i neodoljiv ukus ovih proizvoda. Neobičan projekat organske proizvodnje aromatičnog bilja, koji naša redakcija prati već nekoliko godina, pored proizvodnje lavande, smilja, melise, doveo je u Belopalanačko selo, Tamnjanicu i mnoge druge investitore, koji su podigli zasade borovnica, trešanja i vinove loze. Sada je preduzimljiva i sve brojnija ekipa iz ovog do skoro zamrlog sela otišla i korak dalje, te osnovala 3 zadruge, koje će pomoći kod plasmana njihovih proizvoda. Danas predstavljamo planove jedne od tih novih kooperativa. Glavni tehnolog plantaže Tamnjanica, vredna i otresita Verica Papić, odnedavno ima još jednu dužnost, da rukovodi zadrugom Ekoramonda, koja će u budućnosti predstavljati centar za preradu svih sirovina biljnog porekla, koje proizvedu najpre članovi ove nove kooperative, a potom i svi meštani Tamnjanice i okolnih sela. Zadruga je dobila ime po biljci koja kao Feniks opstaje i u ekstremnim vremenskim uslovima i kao takva simbolizuje naše sećanje na stradale u Prvom svetskom ratu. Osnovali smo ovde 3 zadruge u selu, jedna koja se bavi borovnicama, a jedna gde je nas 5 osnivača trenutno, nadamo se da će nam se još neko priključiti, je osnovana sa ciljem da zaokruži proces prerade svih ovih proizvoda koji se pojavljuju što kod nas na plantaži, što ovako u selu, znači planirana je prerada voća, povrća i aromatičnog bilja. Zadruga se zove Ekoramonda,
naziv je dobila po biljci Ramonda, serbika, mislim da je baš tako naziv latinski, koja inače potiče sa ovih prostora, negde kažu da je dole Sićevačka klisura neko matično stanište. To je inače biljka koja se nosi na reverima kad se praznuje onaj dan stradalih u Prvom svjetskom ratu koji pada 11. novembra, to je sad državni praznik. Veliki deo primarne proizvodnje na plantažama u Tamjanici preradi se u eterična ulja i odlazi kupcu u Francuskoj sa kojim je sklopljen 10-godišnji ugovor, ali će deo aromatičnog bilja u čajeve prerađivati i nova osnovana zadruga u kojoj naglašavaju da će insistirati na ekološkom poreklu svih sirovina. Melisa, kamilica, ruža koju treba da sušimo. Imali smo čak i pregovore sa Jumisom. Znači, ili ćemo pokrenuti neku svoju liniju ili neki svoj brend nekih čajeva, ili ćemo opet to sve predavati Jumisu, pa će oni pakovati pod nekim tim svojim brendom, ili će opet za nas pakovati nešto. Vidjet ćemo, to su sad sve neke opcije. Da kažem da se zadržimo sad samo na sušari, a da ne bi sad kupovali i posle i celu liniju za usitnjavanje i pakovanje tog čaja, vidjet ćemo možda u nekoj perspektivi, ali sad za sad možda se to svede na neku saradnju sa Jumisom. Znači, plan je tu da se postavi jedna sušara, plan je da se prerađuje voće koje imamo na plantaži, recimo borovnice, trešnje. Ima jedan čovek iz sela tu koji je blizu Palanke, ima neki zasad jagoda i prošle godine smo već nešto od njega uzimali i pakovali. Znači, da preradimo to voće u džemove. Bela Palanka se ponosi svojim autohtonim brendom, paprikom vrtkom, koja je zbog svojih nesvakidašnjih svojstava odlična za punjenje ili proizvodnju začina. Nažalost, malo je ima u proizvodnji, te zadruga Eko Ramonda planira najpre da proširi sirovinsku bazu ovog specifičnog povrća, a da potom krene i u njegovu preradu. Evo, mi smo zasadili sad jedan zasad belopalanačke te vrtke. Prošle godine smo imali nešto malo proizvodnju i više smo hteli da dobijemo seme, pošto nismo imali jako malo semena smo dobili, i to od nekih ljudi koji su pre par godina baš imali pravo ono seme. Mi smo uzeli seme od tog jednog čoveka koji je do pre par godina ozbiljno se bavio tim. Prošle godine smo mi uzeli od njega, a i on je kao opet obnovio zasad da što više semena skupi, i ove godine i on i mi planirali smo tu, ajde da kažemo, neku veću proizvodnju, i naravno ima i dalje proizvođača po Palanci. Opština Bela Palanka se trudi da zaštiti geografsko poreklo vrtke i da je približi kupcima, najviše kroz čuvenu gastronomsku manifestaciju Dani Banice, koja se održava početkom avgusta. U promociji ovog brenda, kroz niz inovativnih proizvoda, planira da se uključi i zadruga Eko Ramonda. Nama je plan, znači, ove godine da se malo ozbiljnije predstavimo i na tom događaju, na tim danima Banice, baš u delu te vrtke. Planiramo i da izbacimo, ajde da kažem, neke prerađevine, možda nešto kao neke namaze od vrtke. Ne znam, probat ćemo nešto. Ljudi prave i slatko i džem. Mislim, to je zanimljivo. Ja sam probala, recimo, džem neki, ali je bio ljut. Zadrugari su od jesenas, kada su osnovali kooperativu, već mnogo toga uradili kako bi stvorili uslove za preradu voća, povrća i aromatičnog bilja iz Tamjanice, a radi se i na širenju sirovinske baze. Postoje trenutno i zasadi lešnika, neki naši komšije imaju tu jedan isto ozbiljan zasad lešnika koji ima, ne znam, 2-3 hektara. Onda mi planiramo isto neki zasad oraha, nešto u nekoj perspektivi bi to sve obuhvatalo, lupam neka hladnoceđena ulja od toga, isto pakovanje, lupamo na slatka od zelenih oraščića i dalje nešto što već bude moglo da se smisli. E sad, znači, plan, prošle godine je osnovana zadruga, deo, da kažem, prostora koji koristi u selu, jednu kuću, adaptirano, da kažem, dva sprata koja će biti namenski za potrebe zadruge. Sad, za sad, deo je adaptiran, deo još nije. Plan je tu da se postavi prostor, opremi, pokrije pločicama i tako tim, da bi, recimo, mogla da se postavi linija za pranje, za čišćenje, sve to što bude trebalo, pa kasnije da bude finalizacija u smislu da se postavi neki duplikator, pasterizator, da bi se pasterizovali sokovi. Na plantažama Tamjanica sa nestrpljenjem očekuju kada će Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj raspisati novi konkurs za pomoć zadrugama, jer bi im eventualno dobijanje bespovratnih sredstava iz državnog budžeta bilo veliki veter u leđa. Za to već imaju spreman projekat.
čula sam nešto neki dan da kažu ove godine dosta će da se baziraju i na kao ove prerađivače mleka, ali nadam se da će pronaći se prostora i za nas prerađivače ovih voća i povrća i aromatičnog bilja. Planiramo da konkurišemo ove godine i nadam se da će da kažem ministarstvo prepoznati tu vrstu aktivnosti koje radimo da bi se, da kažem, i u selu pokrenule te neke aktivnosti da se recimo što više sad zasadi paprike, što više zasadi voća da bi to moglo da se preradi. Iako izreka kaže da bez alata nema zanata, u Ekoramondi ne čekaju da se steknu svi tehnološki uslovi kako bi započeli preradu. I iz nepotpunih pogona već izlaze slatko od šumskih jagoda i ruža, razne vrste džemova, a na jednom osunčanom platovu zapazi smo i velike staklene posude pune neke crvene tečnosti. Rekoše nam da se tako sprema sok od mirisnih ruža damascena, koje su jedan od glavnih sastojaka svetske industrije parfema. Sljedećom reportažom vodimo vas u ušuškano mesto Šušara, u samom srcu rezervata prirode Deliblatska peščara. Zašto baš tamo, otkrićete vrlo brzo. Deliblatska peščara, jedinstvena evropska pustinja, ali i mesto još jednog savremenog paradoksa. Naime, u vreme kada je pandemija koronavirusa zaustavila svet onakvim kakvim ga poznajemo i izazvala posledice za koje pokazalo se niko nije bio spreman, kada statističari užurbano beleže broj zaraženih i preminulih, kada privrede i najrazvijenijih država gaze kroz recesiju, a turizam na globalnom nivou prolazi kroz najteži izazov, na obodu Deliblata, sela Šušara se upisuje u turističku kartu Srbije. Meštani bi rekli, čak i u onu evropsku, jer u strukturi gostiju koji ih u poslednje vreme pohode, mnogo je stranih državljana. Šta se to dogodilo da prostor koji decenijama unazad nije uspevao da sačuva ni svoje stanovnike, gotovo preko noći postane primamljiv za brojne goste? Za one koji veruju da pustinju ne treba definisati kao prostor koji je ništa usred ničeg, odgovor je sasvim jednostavan. Sjajno mesto na domak velikih centara, velikih gradova, neobične lepote, mikroklime, od Dunava do sredine Banata, 400 kvadratnih kilometra lepote naših beskrajnih livada, bilja, cveća, mirisa, boja, ukusa, desetak sela, nekoliko gradova i ovaj sjajan kaštel u srcu Deliblatske peščare. I to je ono što ljude i privlači. Mi smo vrlo specifičan kraj, tako nadomak velikih centara, a ipak drugačiji od ostatka Vojvodine. I po toj lepoti mi se izdavamo. Na kraju kraja mi smo selo koje je pet puta za redom proglašeno za najlepše, uređenije i ekološki održivo selo u Srbiji. Čak i u Jugoslaviji dok je bila, mi smo bili najuređenije selo i to se vidi. Deponija nema, plastike nema, brižljivo postupamo sa plastikom, sa otpadom, o tome vodimo računa, koliko god nas ima, to je naš način života. Na kraju krajeva tako i privlačimo goste. I upravo ovo poslednje, ono što je u moru dela prirode, plod ljudskih ruku, postaje središte iz koga se realizuje vizija čoveka koji želi da dokaže da morski talasi, planinski snegovi i drevni gradovi nisu jedini temelji na kojima može da se razvija turizam. Premisa je to na koje je gospodin Janeković utemelju uverenje da savremeni turista sve više želi autentičnu priču, a manje industriju. No, teleskope za posmatranje zvezda, megafone za slušanje zvukova šume. More, more. Srbija je zemlja bez mora. Ali imamo lepotu naših rezervata prirode. Tu je Dunav. Na 6 kilometara je Dunav. Imamo skelu jedinu koja radi iz naše Banatske Palanke do Rama. Naše gosti odlaze na tu skelu. Imamo ove male lokalne galerije, imamo sjajne ikonostase u lokalnim crkvama, imamo barokne gradove, bar u Vojvodini, u ovom delu. Na kraju krajeva mi u ovom rezervatu prirode imamo 15-20 mikrolokacija koje vredi posetiti. Svaka zahteva dan. Turista traži priču, traži zabavu, traži dobru muziku. Ali od svega najviše traži slobodu, sigurnost, opuštanje. Svjesno tome da budućnost turizma leži u hranjenju duše, a ne potamnjivanju tena na pretrpanim plažama,
definisala je i misiju ovog vizionara. Moja misija je da probudim selo. To je već deo koji je završen. Selo je probuđeno. E sad, od ovog možda najlepšeg sela u Banatu i jednog od najlepših sela u Vojvodini, da ne kažem u Srbiji, da napravimo oazu ozbiljnog, pristojnog turizma. Mi smo otvoreni za posmatrače zvezda, ptica, leptirova, milinih konjica, ljubitelje prirode, za ljubitelje svih vrsta. I lovište je nedaleko od nas, ogromno. Ako postoji misija je novo selo. To je ideja. Pravimo novo selo za 21. vek. Novo srpsko selo. Na njegovu sreću, ono malo stanovnika koji su ostali odani Šušari prigrlilo je ovu ideju. Vrlo brzo, to je u njihove živote donelo nove kvalitete, a onaj ekonomski je najočigledniji. Udružujemo se, radimo zajedno. Toliko koliko nas ima i svi koji dolaze, a dolazi sve više i više ljudi. Zajedno radimo, zajedno primamo goste, mi negde rukovodimo našim rejonom, mi smo u rezervatu prirode prve kategorije, evropski poznatom, svetski poznatom, ne damo da nam diraju našu prirodu, čuvamo je, brinemo o njoj i primamo ljubitelje prirode da budu naši gosti. Sada jednom od toga počinje da živi se više porodice i kuće. I porodice koje sarađuju i koje smo okupili i polako to raste kao pokret, ne razmišljaju više o odlasku. Ovde je divno. Nama su veliki gradovi veoma blizu, mi smo povezani, nije nikakav problem ako je ekonomska egzistencija obezbeđena. Za decu i za nas. A sad odjednom su se otvorili novi putevi. A sam Kaštel Marijet je za svakoga ko je zakorači u njega istinska, vremenska, ali i kulturološka kapsula. Samo korak je dovoljan da se iz Banatske pustinje kroz jednu kapiju zakorači u prostor koji ispunjavaju ornamentika dalekog istoka i zvuci večnog bluza i džeza. Potpuno nestvarna mešavina kultura ipak izgleda nikome ne smeta. Naprotiv. Sjajno, ma sjajno reagova, sjaja ta mikst kultura, mešavina koju mi ovde radimo uvek izaziva lepu reakciju, ljudi sa oduševljenjem gledaju. Ja nudim Aziju, ja sam Azijata, prvo sam ceo život tamo i kod nas je tač Azije u Banatu. Sa našom hranom, banatskom, lokalnom, srpskom, sa našim običajima, sa ovom mikst kulturom, koje ovde postoji, mešani smo, takvi smo, to je to, to je Banat i to je naša lepota. Kada se sve ovo sabere, sa kreacijom kojom je priroda obeležila jedinstvenost ovog kraja, rezultat je samo jedan. To je upravo ono što mi, na čemu naši gosti nam zavide. Dođu gosti na prepodne, na dan i onda nam ostanu po 7-8 dana. Jer od ove beskrajne lepote, od ovoga što ovde mogu da vidi, od ovih izleta koji traju po pola dana, dan, od sjajne klote, od dobre muzike, od lepog društva, od pristojnog sveta, od sigurnosti, od lepote ovog našeg ambijenta, ne mogu da odu. Ne zato što smo to zaboravili, nego baš zato što je to drugi paradoks u ovoj belešci, na kraju valja reći da, iako danas gotovo napuštena od svojih stanovnika, Šušara nije tek od sveta zaboravljena pustinska oaza. Ona kadašnjem životu i civilizacijskom statusu ovog mesta danas svedoči vetrenjača proizvedena u Parizu 1903. godine i to ni manje ni više nego u studiju Gustava Eiffela, tvorca najpoznatijeg čeličnog tornja, kao i muzej telefona koji dokazuje da Šušara već dugo ima dobre veze sa svetom. I na kraju palimo vremeplov i vraćamo se u 2014. godinu kada je angus škotsko goveče počelo ubrzano da se širi na našim pašnjacima. Pođite sa nama na još jedno putovanje kroz vreme. Nemačka Angus grupa planira da započne proizvodnju mesa u Valjevu i još nekoliko gradova Srbije, a posao bi trebalo da kreditira Nemačka razvojna banka.
Predstavnici najvećeg koncerna za proizvodnju junećeg mesa u Evropi kažu da su u Srbiju došli zato što rasa Angus traži dobre pašnjake. Nemački koncern svoj sistem proizvodnje uveo u nekoliko evropskih zemalja, poput Austrije, Švajcarske, Rumunije i Španije, a u Srbiji pored Valjeva obilaze Sremsku Mitrovicu i Bečej. Nezavisno od ove poslovne prilike, svoju šansu u tovu Angus goveda prepoznao je jedan naš čovek koji već 35 godina radi baš u Nemačkoj. Tako je u Novom Slankamenu zimus iznikla farma Sekon Agrar, koju vodi jedan mladi preduzimljiv diplomac Novosadskog poljoprivrednog fakulteta. Ja u ovoj priči se nalazim od jesenas, to je ljudi koji su hteli da uvezu ova goveda i da osnuju nešto u Srbiji. Obratili su se fakultetu u Novom Sadu da sa nekom pričom i nekom idejom i odatle nekako ja nastupam u sve to. Neki profesori su mi predložili zbog znanja o govedima da li želim da se bavim s ovim i tako da sam ja stupio u kontakt, išao u obuku na Nemačku da se malo vidi kako se gaje ova goveda, ali je to neka totalno druga priča od ovog držanja mlekarskih krava, tako da smo obuku proveli u Nemačkoj 2 meseca i od nove godine ovde, kao što vidite, ima 50 komada Angus goveda. O ovoj rasi goveda mladi stručnjak ima samo reči hvale, budući da je njen uzgoj znatno lakši od, na primjer, držanja muznih krava, što je osnovno zanimanje novicine porodice. Sam sistem, ko što se poznaje ovde, krava tele, je nešto lakše od sistema muznih krava. Nema toliko obaveza, nema same te muže. To je mesnati tip goveda i nema čišćenja, nema muže, mnogo je lakše telenje, pošto kod Angusa su telad jako nešto sitnija, do 30 do 40 kila i samim tim je lakše telenje. I nema neke posebne, ako imate ispašu, što kaže ovde, jedna krava, jedan hektar, ko može da zadovolji, bukvalno nemate vi tu nekog velikog posla. To je osnovno. Angus goveda, meso je jako dobro kvaliteta, izraženo je marmorirano i te kapljice masti, znači prožete su i veoma je ukusno, što ovde, kad sam ja kod nekih ljudi, kaže ne zapada za zube. Telad imaju jako, jako dobro prirast, tu su oko 1500 grama, što u Srbiji i ko želi, ko sad čuje, a ne vidi, jako teško može u to da poveruje. U ishrani ovih krava što vidite ovde je samo ispaša i uz dodatak sena. Znači nema ni grama kuruza, ni grama nekih dodataka. Angus goveda se ne prihranjuju koncentratima, te je tajna brzog prirasta u nečem drugom. Naime, telad sisa čak i kada dosignu pozamašnu težinu. Tajna je tu jer masnoća tog mlijeka je negde od 6 pa da ne kažem do 10% masnoći i samim tim krava, naravno, koja je bolja mlekulja, tele brže napreduje i otprilike za godin dana, neki 12 mjeseci, bikovi budu do 500 kg. Kada tela dostigne kilažu od 600 kg, onda su spremna za tržište. Na farmi u Slankamenu kažu da je celokupna proizvodnja već unapred prodata jer je meso Angus goveda izuzetno kvaliteta. Naše neko tržište gde mi ovde planiramo nešto za restorane po gradovima, da li Beogradu, Novom Sadu i gde već tržište bude još moglo i nešto se za Nemačku vraća da ima neki ugovor firma sa takođe, verovali ne, sa restoranima koji izuzetno traže ovo meso. Za razliku od naših tovljača bikova koji goveda prodaju klanicama i tako manje zarađuju, na farmi Sekon Agrar su rešili da veći deo profita zadrže za sebe tako što će preuzeti prodaju konfekcioniranog mesa. Mi želimo u ovo naše udruženje da uključimo ljude koji vide nekako istu ideju kao i mi. Želimo da preslikamo ono što je u Nemačkoj i da pokušamo da dovedemo to i ovde. Ne želimo da prodajemo meso mesarima pa da bukvalno li zarađuju. Imamo otprilike neku tu saradnju sa nekim lokalnim mesarom gde će nam on vršiti uslužno klanje i pakovanje tog mesa u vakumske vreće od kilu pa nadalje i to da se distribuira direktno u restorane ili privatne, znači kuće, privatne lica, tako da to je neki vid saradnje, jer otprilike želimo da zaokružimo tu neku proizvodnju da bi imali što više profita. Baš takav recept primenjuju i nemački farmeri. Tamo gde sam bio kod jednog farmera, on ima svoje goveda, svoje sve i nosi jedino samo na klanje u mesaru i prilikom klanja vraća nazad, tranžira kako ima naručeno, tako nosi po privatnim kućama i bukvalno svu onu zaradu uzima.
Budući da se u Srbiji Angus goveda gaje tek na nekoliko farmi, pored ove u Slankamenu postoji još jedna nešto starija i veća u Ruskom Krsturu, veštačko osemenjavanje junica je vrlo teško. Zbog toga ovih dana u Novi Slankamen treba da stignu bikovi za priplod. Nabavili smo bikove iz Nemačke i sad u procesu je papirologija za uvoz. Mi imamo ovde u sklopu farme, imamo i karantin gde su i ova goveda bila zimus, tako da ćemo dva bika treba nam stignu i još jedna tura goveda do 30 komada, znači otprilike jedan šleper kamion da dođe sa govedima. Jako je teško nabaviti ovde i u Srbiji za veštačko osemenjavanje seme jer jednostavno nemate ovu rasu goveda, a da bi ostalo to u rasi mora da se osemenjava. Nabaviti angus goveda nije ni laka ni jeftina rabota, kaže naš sagovornik. Čak i Nemačka, gde je tov ovih životinja razvijen, ima tek oko 10.000 grla, te se svako novo goveče plaća bukvalno suvim zlatom. Tamo bukvalno ne možete da odete na farmu i da kupite tele ili jednu junicu ili bilo kako, oni svi čekaju tu aukciju, jer jako malo, to je tek počelo da živi, i onda svi čekaju tu aukciju gde junice dostižu od 3.000 evra pa nadalje. Što je za naše ovde uslove, kada pogledate, veoma, veoma skupo. Bez obzira na to, naš sagovornik smatra da se kroz saradnju sa nemačkom Angus grupom našim stočarima otvara velika ekonomska perspektiva, pogotovo gazdinstvima koja su u brdsko-planinskim područjima sa velikim pašnjacima. Ja mislim da bi to bila idealna šansa za naše stočare. Mleko je već gubi cenu i ovde i u Nemačkoj, isto nije tako sjajna situacija, svi prelaze na to neko meso uz neki manji rad, ali ovako ovaj vid držanja, znači na samom pašnjaku, ja mislim da centralni deo Srbije, to znači i Kopaonik i sve te neke brdsko-planinske mesta mogu idealno da pruže uslove za ovako, uz malo rada mogu porodica lepo da živi. Ono što naše poljoprivrednike brinu jesu oštre zime u našim planinskim područjima poput Peštera, Vlasine ili Stare planine, gde bi uzgoj ovih goveda bio moguć. Iskustvo koje naš sagovornik ima na osnovu jedne zime provedene sa angus govedima razvejava sve te zebnje. One jesu ovako pitome i dobre, kao što ste mogli vidjeti, možete da te pomazite, uopšte ne beže, niti napade, niti su agresivne, ali su veoma otporne. Mi smo preživjeli tu jednu zimu i znate onaj minus i u februaru što je bio jak, ona golomrzica i sve. One su bukvalno imale uslov da uđu u štalu i da budu napolje. One nijednog trenutka nisu želele da uđu unutra, iako je bilo toplo, iako je sve. Jednostavno im odgovara, jednostavno da njihovi izrazi sve je kao da je napolje 30 stepeni. Znači, bukvalno im odgovaraju ti neki jaki zimski uslovi, ne treba im neka infrastruktura što se tiče štale i svega toga. Bukvalno je potrebna jedna nastrešnica sa, da kažem, ograđena gde će biti lufta. Znači, ni to ne treba da bude nešto sa zidano, ne, bukvalno od drveta sa daskama, to za njih je sasvim dovoljno. Jedan vid divljeg ovečeta, pitomog, a divljeg. Ukoliko uspostavimo značajniju proizvodnju mesa od angus goveda, za tržište neće biti nikakvih problema, budući da njegova potrošnja u Evropi i Americi rapidno raste. U poslednje vreme angus meso je poseban hit u McDonald's restoranima širom sveta, kao Angus Steak Burger. Zbog toga Sekon Agrar poziva sve stočare zainteresovane za uzgoj ovog ovečeta, a naročito one iz centralne Srbije, da im se jave radi zajedničkog nastupa na tržištu. Ova farma će za nedelju dana imati i svoj internet sajt, te će tu svima biti dostupne informacije o uzgoju ove interesantne rase. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!